Vinga, no ho veig, no està, que és res. Nema, a veure. Čeka, pađe, čeka, ne. Znači, prvo dođe ovde. Ko? Biljano. Govori da će ovde prvo jedan. Ajde. Ovo je sada ne mira su. Ko, Biljana? Više ovde se da strašno slaba je ovde. Ma ima, ne znam gdje ona slika sad. Što mi je mama poslala. Kako je lako našela? Evo, beba, zadrlje, cunku, šta je? Antice, pa sa šta govoriš? Nemoj sad te riječi koje nisu fine. A vidi da on snima. Pa nisam ja tebe kada ti mene snimaš da ja, kad ja lajem. Ma nije ti zabranjen laja, samo ti laja. Pa uopće. Hej za, hvala se Bogu. Čekaj, ima. Ko je, što ste vi pregledali? Pa vidi, ovdje su ovdje svi isto zgodni. Ko? Daj te albu. Čekaj, ima još jedan albu. Vlad se ga sad iz strane stavlja. Evo ti još jedan. Samo ima tu svita, malo što ti znaš. Evo je Ružića i Mira, ovdje kroz ovu ogradu prolaze. Bora i Mira. Nemoj šta traća protiv nje, ovo ćemo je poslati. E, je me briga. A ovo je Biljana i Nikola i Mira. Kad su bili mali. Koji sam vam dao kasa? To su gori jedni prijatelji što su bili s nama. I Sarajevo, vraćan, on se vrati nazad. Anki se opet svekao nešto nije fino. Ne može Anki da bez toga. Super. Čekaj da potražim. Ti sam ja ostavila te slike majke ti duške. Evo. Ajde, deka sam dozela, daj mi vode. Mama, je li ovo vaša soba? Jes. A vidi Mire. Ne vidi, mama. Ajde se, molim te, u dinijama živimo da te... A evo ti Mire, najnovija. Ma, ajde, ženo, cirku sam iz vode. Ko je to sam sobu sliko, vas, vašta? A? Ko je to sam sobu sliko, ne nikog tu. A to mama, što to je? Pa to je sliko, hoću drugi. A ovo... Oh, no.